ja sam jutro to govorio da ne bude problem. Ali danas je zbog tome zaoštren i hoće da naprave gužvu kao što su juče on. Pa verujte mi onda svašta je moguće. Ako je to toliko hitno, onda je svašta moguće. Ne vidim neku veliku žurbu oko toga. Nadam se da će da pošta radi normalno, da sud radi normalno, dok čega bi se nekome žurio da sad ide u poštu ili da prati gospodina Vujacića koji je poštu odneo žalbu, da bi odmah uzeo tu žalbu da nosi da bi se rešavala. Po hitnom postupku, ne vidim razlog. Se sjede. Ovdje će Guslar Tanović ide sad iz Ribarne. Mislim, ne verujem, eto. Bože moj, može svašta se dešava danas u zemlji Srbiji, ali ne bi trebalo to tako da bude i ne verujem u to. Kako je?